sad sve ovo znaš, ovde je predivno, tako? Pa da, naravno. Ovde sa decom? Pa, lepo je provesti zimske ovaj, čarolije s decom na ovako lepoj planini. Tako da... Na samo 12 km od grada. Da. Ovde smo na 1000 metara nadmorske visine. Da. Tu ste sa svoja dva sina, tako? Da, ovo je Pavle, ovo je Dušan. Odlično. I tako, lepo se provodimo. Malo je vreme danas lošije, ali nadamo se... Ne smeta? Ne smeta. Malo kiša, malo snega. Ne smeta, njima ne smeta. Oni uživaju. Ili kaže? Kaži, Pavle, lepo. Da. Eto. Je danas lepo ovde? Jeste, prelepo. Dečica uživaju na sankama, na klisku. Baš mi lepo. Malo vreme možda hvari, ali dobro ne da... Ne smeta, ali tako? Nije strašno. Važno da su došli i da provedu lepo vikend. Ovde su blage staze, fino za dečice, tako? Jeste, ovde je baš lepo za njih, tamo su skijaši podeljeni i uživaju dečica. Baš im je lepo. Tu ste sa decom, je li tako? Tu sam sa decom, sa porodicom. Došli smo danas da uživamo ovde. Često vrlo dolazimo, znači svako u slobodno vreme koristimo da dođemo ovde. A pogotovo danas kada je svetski dan na snegu, da, tako? Da, to uvijek praktikujemo svake godine da dođemo sa decom i dan provedemo ovde. Ovde se i oprema iznajmljuju, ali jednostavno uživanje da se deca sankaju na 1000 metara nadmorske visine ovde, na blagim stazama. Jeste, veoma je prijatno i lepo je.